Na salašu Zoltana Budaja životinje imaju posebnu negu i pažnju. U zavisnosti od godišnjeg doba, one se nalaze unutra ili na otvorenom prostoru. On je objasnio i kako izgleda život van grada. Salaški se život izgleda ovako. Znači, u 5 sati se ustaje. Znači, ako piješ kafu, popiješ kafu. Ako ne, onda doleš, daješ prkljupe kravama. Sinje obavezno odradiš. A prvo moraš ovce, jer od ovce ne možeš da opstaneš. Daš hrane. I onda dok krave pojedu prekrupu daš im detrinu i onda ja dotle čistim štalu. I kad očistim štalu, znači onda kreće muža. Kad pomuzem i onda dam teladima da popiju mleko i onda znači ponovo ideš u krug, namiriš tu gdje treba da sipam vode i seno da se da. A salastarski život to može radi ko voli radi sa stokom. Ko ne voli stoku, taj ne može ovo ni da radi. Bude i kaže da se stalno mora raditi na imanju 365 dana u godini i da životinje ne znaju za godišnji odmor. Kažem, 24 sata si obavezan tu na salaš da radiš i znači stoka, ako nešto ne valja, odmah primetiš na kravama, jer što kaže, ne dere se, znači nešto ne valja. Čim čuješ znakove, krave, znači, zdravi su i okej. Da nemaju upalu vimena i te stvari moraš jako da ih čuvaš, jer onak ne vali ni mleko, ni teladima daš i sve to. Jasno. Šta sve imate ovdje od životinja? Od životinje. Prvo idemo, imam krave. Sad imam jednog bika, imao sam bikove. Znači, imam tu 20-25 komada ovaca, znači imam tu 6 magarca, konje i 40 komada svinje. Znači, pola su mi manguljani, vidjeli ste. I onda, a prihod mi je teladi više. Kad dobro dobijemo malo nešto subvencije na kravama, ali sve to, dok dođe sezona, sve se to potroši. Znači, više ono što ostane, dajemo za naftu, a ostalo, znači, odradiš njive, poseješ tamo i na kraju sve ostane, znači, teladi što ostanu zdravi i što prodamo, znači, to su nam zalihe. Inače, nema tu para puno. Na salašu se slažu sve životinje. Ovdje i bik živi sa svinjama u delu štale. Zato što su navikli jednog na drugoga. I to je interesantno da uđe neka životinja sa strane, to oni ne primaju u društvo. To tako su navikli, tako jedno drugo čuvaju, zajedno spavaju i sve to. Znači, kad dođe sezona sad na pašu, znači, tu imam jedno kera što cijelu sezonu sa kravama napolje. I sad on, kao krava, prezimi u štalu, on sa kravama. Čim njega ne vidiš unutra. To tako i naviku i tako ide. Ovdje kod vas je svakako zanimljivo da svaki magarac ima ime. Kako to i kako im dajete nadimak? Pa svaki magrac ime, zato čega? Zato što kod stoke, kad ima neko imendan i na taj dan kad se rodi, znači dalje Pišta, Janko ili Mariška, znači to ime mu daješ. I to sam kao dete, od starih ljudi sam čuo, znači na taj dan kad se rodi, znači ima Piroška, Mariška i šta ja znam, što imam jednog, što kaže Cvet, Virag, znači ona se rodila, bila Cvetna nedjelja i to ime i dalo. I sad je interesantno da kaže kako, kaže, zato što se rodila Cvetna nedjelja je bila i to ime je ona dobila. Pored stočarstva, Buda i se bavi i ratarstvom. Ja, znači, oko 30 jutara radim njive i to sve moji proizvodi sam išao preko bikova. Znači, unučio sam preko bikova. Ali to više ne isplati se zato što bikovi pojedu ono što trebalo bi da dobiješ. Znači, godinu i pol dana ih hraniš i ne isplati se. Znači, sejem suncokret, kukuruz i normalno žitarice, tritikal ova, sječem to sejem. A suncokret više sejem zato što kad predam, znači, to mi je, što platim dugove. Đubrivo, otrova, semena i zato sejem A inače, kukuruz i ova žitarice sve ostane u sebi zato što ja sve preko stoke vraćam pare, normalno ono što zaradim. Na ovom salašu je konstantno uključen radio kako bi životinje slušale muziku. Ja sam jednom ispričao, imam jedan radio Grundig, star je, lepljen,
Taj radio nije gašen 8 godina. Pitaju zašto? Zato što kod mene redko ode struje, ali ako ode struje, slušanje stane i pazi, stoka je interesantno, naviko na tu muziku. I ja, znači, ne menjam stanicu, ne menjam, oni su navikli na zabavnu i na rokove. Vlasnik salaša kaže da će njegovi dalji planovi zavisiti od cene mleka i mesa, jer ipak od nečega treba da se finansira salaš i živi.